na 25 km od Beograda u Istraživačkom centru Lipovica u okviru Instituta za šumarstvo, kao zalog za budućnost, gaje se divlje biljke koje su ugrožene u Srbiji. Naša ekipa posetila je ovu lokaciju. Divlju trešnju pitom i i kesa ne možete naći na puno mesta u Srbiji i zato spadaju među ugrožene šumske biljne vrste, tvrde u Institutu za šumarstvo. Da ne bi potpuno nestale, ovde se gaje i čuvaju. Većina ovih vrsta ovde je ugrožena, odnosno mi ih smatramo ugroženim, jer je njihova eksploatacija, korišćenje seča kako god u prošlosti bila prilično izražena, tako da je negde njihova prirodna brojnost dosta smanjena. A, sa druge strane imamo biljne bolesti koje su značajno prouzrokovale propadanje pojedinih vrsta. Na dva hektara površine nalazi se 16 vrsta šumskih biljaka, a ukupno 480 stabala koja su zasađena prema određenom rasporedu, jer o svakoj vrsti se drugačije brine. U slučaju gubitka na pojedinim prostorima, odnosno na pojedinim delovima tih vrsta, možemo ih ponovo vratiti u šumske ekosisteme, jer oni ovde, one ovde u stvari daju seme, a mogu se koristiti i njihovi vegetativni delovi za raznožavanje. Prvo drvo šumskih fočkarica ovde je zasađeno pre više od jedne decenije. Godinama se broj stabala povećavao, a samim tim rasli su i troškovi. Samo za održavanje mesečno je potrebno oko 2 miliona dinara. Ono što je problem što poslednjih praktično 8 godina mi nemamo nikakav izvor finansiranja da ovo održavamo, da negujemo i da proširujemo, već to radimo iz nekih sobstvenih izvora i na način kako se mi sami snađemo. Ima još ugroženih vrsta po Srbije o kojima bi zaposleni u Institutu za šumarstvo želeli da brinu. Zato im je uz dodatna finansijska sredstva u planu da se prošire, jer svrha arhiva šumskih voćkarica je da divlju trešnju, pitom i kesten i ostale ugrožene divlje vrste potpuno sačuvaju.